Ovu nedelju će se održati drugi po redu turnir, titovski pobednik u organizaciji karate kluba Crni pojas iz Titela. I otprilike mi očekujemo nekih 20-25 klubova, negde će biti sigurno oko 300, ako ne preko 300 takmičara. Na turniru će učestvovati klubovi iz Srbije, klub jedan je sigurno iz Rumunije, verovatno će biti dva kluba iz jedan iz Federacije, jedan iz Republike Srpske i očekujemo klubove, veoma verovatno će doći iz Slovenije i iz Crne Gore, osim normalno ako ne bude nekih nepređenih situacija. Naši takmičari iz karate kluba Tita, znači svi će učestvovati na takmičenju, odnosno i sve tri znači iz Titela, koje je centrala kluba i iz naših sekcija, to je Lukićevo i Vilovo. Vilovo su znači to je skoro počelo, pre neka 3-4 meseca i oni će sada učestvuju, već su krenuli u tom sistemu takmičenja, oni kao najmlađi, kao žuti pojasevi, do ovih, znači stariji koji su već bili na svetskim prvenstvima, prvenstvima države, koji su nosioci medalja, koji već imaju brown pojaseve, prve kiju i ako Bog da sledeće godine imat ćemo već i prve crne pojaseve ovde u našem klubu.